Stvarno si našao i baš žena mlađa. Pa tako li kažu? Pa se da znači, bez... znaš kao nu narodnu, bez brige i bez pameti. Oj Bože, dragi. Eno, kaškica da pomoći. Kaže, ljubav bez džezve ne ide. A eno, onaj, Džeko reklamira, ona njegova. Pa znači ima ljubav. Gde ti sine to prikaže, dobro. Nije tu to pojenta, nego sam htio pitati, imao kod vas ljubila ljubav bez džezve. Nekad, ja sam pravio bila s jajima, sa nek bude i ova s jajima. Završemo nas dvojica, ba, hajde. Ja, on meni prošli put. Suđe. Hajde, hajde. Živi i zdravi bil, puno godina. Ko je donio, ko je poslu, uzdravljive sredi. I ko će pit? Ko će pit? Još. Da, vidi se da imaš. Meš čini da ste i vi dobro papučari. Meš čini da ste vi papučari, gori od besli. Jesi vidio ovoj bez? Je, pa tako ide. A meštini Adal još više haleti i tamo će... Kafu mi draga ispeci, baš kao da je draga dušo za tebe. Samo pripremiš neko nego kad... Jel' da? Jes, dobro si mi rekao. Salam, aleikum. A kako si mi besile moj? Alhamdulillah, jesi mi ti dobro. Evo Maša. Maša, da sve momci mlađi je reći. Ja sam bes. Adnan. Ja sam besin zvali bes. Beso, kako si? Alhamdulillah. Nije mi kod tebe, ali ne žalim se. Mašala, dobar si ti. Mašala, mašala. S obzirom da rasku u godinama... I, ima i to. Ali ovako sa šćapom obiđa se dosta i terena. Juče sam bio u lovu cijeli dan. Ja. I što ti malo prije meni spomeni ovaj čist zrak vaš. Ja, vidiš, makva hava. Oj, dotro sunce. Milina. Nek si ga kritikuo malo. Ne vrijedi je to. Ne. Motka, ako mogu mi šta pomoći. Ja nikog ne kritikujem, nemam opća. Jer ovaj, gledaj, ja sam imao običaj isprava krivu drinu. I na kraju mi je rekao, ja vam uvaženi doktor Zenci ne bi otkrivao. Bez, poslušaj mene. Nemoj nikog napadat, nemoj ispravljat krivu drinu. Ne možeš ništa promijeniti. Samo upadaš ljudima u oči. Ja znam kad je tebi lakše kad ti nas napadneš, da nismo mi u pravu. Ali ne promijenjuješ ništa. Ništa, jel da? Ja znači... Gledaj, gledalcima sad bude jasnije. Znači, čovjek je meni skrećao pažnju da ne konzumiram cigarete na ovako čistom zraku. Nije kritikovao, nego sugerisao. Sugerisao, hajmo reći tako. A ti nastav. Ja moraju i fabrike živjeti od nečega. Kad bi svi prestali pušiti, fabrike bi nestale, džep radnici. Gdje ti meni kaži, gdje je sad tvoja ljepša polovina? E ne, u kuću. Gleda tata brada, onu ženu, jednu, sinu. Evo vidi sad ovo. U 72. tu smo. Hajde Bujrum. Pa ima Bujrum. Hajde, hajmo. Imam evo mali. Je, malo. Ti znaš da kod nas Bujrum ima uvijek. Hajde. Ja sam tebi jučer rekao, onaj dan u petak. Bujrum koliko vas god ima, nekada cijeli Srebrenik. Ja masala, e, masala. Sve ono puta što sam ti ovdje došao. Ne, ovako ima nas ovako ko sad, jel? Ja imam običaj reći, mani se kući za se ne dolazi. Jeste. To je kod mene moto i kod moje i djece i žene, sve šadi, dolazio se, vidio se. Evo vidi što su radili šadi. A sad? Ja pomalo rade, ne žure. Lijepo, Boga mi. Rade malo. Pa ovo je skoro bilo, jel, urađeno? No ja, ne znam koliko, prije 20 dana, evo pomalo radim. Vidi se da je na friško. No, imao prinove kod Emira kakve. Ima druga, spustila je kraj, sad ćemo u kuću pa ćeš otići na terenu. U kuću ćemo prvo, u kuću. U kuću. Ja sam prvo zvančno vama došao. Doveo Adnana da vas pozna. U kuću. Ovdje sam ja. Moja mamala ramatelja, umrla je 88 godina. Za vrijeme drugog svjetskog rata bila napravljena. I opremljena i sve sobe su imale ovaj slamu i kaže dođu četnici 10 dana, 15 leže, kazan je tu, kuha se, nikog ne diraju. Oni odu, sam kaže idu partizani, oni se pokupe dole, ispucaju metak koji odozgo pjesmu,
partizani dođu, nastave 20 dana, kao eto četnik, kad došli, nije nikog dirao. O Bože. A vidiš šta je sad bilo u ovom ratu? Ja. Sve god je ko stigao, ono malo djete, što ne zna reći ni kuda šta ništa. I ja se pitam da li ti ljudi spavaju. Ja sam nisam nikad promijenio. Ja sam bio ovakav u Titinoj državi, u ovoj svako. Ali patim za Titinom državom. Ujdu. Uste, hajde ljudi, ne možete. Ne idemo puno u druge teme. Ne može, e, uđe. A, jove? Ja. Bujrum. Salam aleikum. Domaćice. Ima, Bujrum. Smiješ se, gledaj. Pa šta smo ovdje? Evo, kaže, smiješ se, Boga, mi čuj, Nane. Evo je, kaže, smiješ se. Ja, ovdje šaltere, pao, tolje. Kako si, Nano? Dobre, dobro, dobro. Masala, masala. Pa moja sakiva. Pa ja što koji put dođi, sve mlađa je mlađa. Od jasno sam kad se obučem. Jesu mi se sredila? Jesam. Jesi. Pa jesam. Sakiva. Imamo danas i prijatelja koji nas prati na ovoj priči, znači Vispak i njihova zlatna čezva. Ja. Prijatelji iz Visokog. Vi prijatelji iz Visokog. Upravo tako. Upravo znači tako. Tu su ono ni mama ni nama, jel, komšiluku su. Ja. Zlatna sredina. I Boga mi ja moram kahu zvali danas. Ja. Deso je prošli put. Pošto ti meni kolega nisi prošli put pomogao ću tebi. A eto, znači, moja sakiva, znači... No što ste nosili? Moram, evo došli, pa tako, hoće ljudi da vas obiđemo i da vas počastimo. I kahu. Da budu živi. I kahu da zalijemo. Ajde, hoćemo, Bujrum, hajde sjepe. Ti ćeš na samo vodu pristaviti. Hoću. Eto, nek stoji. I kutija i sve. Sve. Ima ja kafu. Sve što ja kažem. Hoćemo lopiti. Nisam rekao da nemaš. Hoćemo popi zlatu džezu. Čekaj, jel se pije kod te zlatan džezu ili ne pije? Možda ja na koja stigne. Koja stigne. Pa šta ima ti? Eto. Ti se nisi ni upoznao sa mnom. Samo kažeš. Čuo je kako ti ime. Pa ne znam ja tebi. Kako ne znaš? Ne znam. Nisi se predstavio. Pa nisi ti je predstavio, ti kažeš kako si Sakiba. Nisam ja rekao Sakiba, on je. Ti. Nisam ja sam rekao kako si Nano. Ja sam ti Sakiba, a ti? Adnan. Adnan, ne znaš. Da ne bude ko ja, nisam se znala upoznjava kad sam bila mlada. Ajde. Evo da skinem jaknu. Ja sam rekao Jovanovića nisam. Prošao ovako mladić i viće. Ja sam taj, on meni kaže, ja sam Jovanović, rekao i ja sam, ja nemam pojma šta je to. Nisam mi se tako, svi mi se smiju i to je Vić Jovanović. Ja kažem, ovo su moji prijatelji Zlatna Džeta. A ja sam Dudić. U mene je snaha iz Visokog. Da. Odbrata, i šta veliš na... Nikoli sad govori. Jel da, šta veliš sad smijem se tamo. Hoće se onu poznat. Ovo nam je Nervin kolega. Odakle mi je on iz Orahovca? Nije, Bon. Aj malo se ne smijete. Isred, srebreničanin pravi. Što ti, šta je iznošu? A, jesam li? Jesi Bogan. Jel bolji? Jesi obuko crno. Da, ja. Joj, da, no. Premazan je 100.000 boja. Dobro si, ti ruši. Boga mi, ti, stvarno si nešao i bar žena mlađa. Pa tako li kažu. Znaš kao nu narodnu, bez brige i bez pameti. Oj Bože, dragi. 72. godina je. Svidi, Adnane, samo malo. Kamerman sugeriše i kaže, malo ga tam pomakne. Ne zna on da je ovo tvoje. O, fajno, vidiš ovaj ne bože. Ne da on meni tam. Ovo je gnjezdo njegovo. On meni da se mi pomaknemo ovamo. Hajde, Sakiba, ovamo. Hajde ti, Sakiba. Tamo ćemo pristati kao. Pristavi na voda, ja je kuham. Nemoj ti, što ćeš suđe. Pa zvaćemo mi mlade. Suđe. Ne, a neće mlade to što snimate to. Ej, ja. Pa moram snimit. Slušaj, nekad, ja sam pravio bila s jajmasa, nek bude i ova s jajmasa. Ja sam mister tvoj, dok on zavri. Zavri ćemo nas dvojica, ba, hajde. Ja. On meni prošli put. Ina samo suđe. Hajde. Pa sam ja pravio... Ja hoćemo na struju ili ćemo... Ja sam naložila tu. More, sad ću ja. Evo, šerpa. Evo. Ja pripremila, vidiš, i ručka nešto. Rekao, ako dojdete, nek niste gladni. A rekao sam mu, nemojte. Šta nemojte? Nemoj se. Ne, ja ništa nisam puno. Skuhala graj i bureka razvila, eto. I hormašice, skuhalo i šta? Neću ja tumbat. I tako. Ajmo. Hoćemo li malo više kafe? Hoćete li više kafe? Koliko? Nećemo. Za nas po šolju. Dobro. Koju? Šolju onu? Jesu ti popili?
Nismo, ja ne pijem od jutra do mraka sam. Ozbiljno. Što ću džoba pit? Kafu, osjedim, ništa ne radim. E, sad će mama pripremiti šolje. O, eto šolje, evo šolje, sam ćemo i poniti vaku. Ja sad naložila, sad. Oh. Tako ćemo, nećemo li table, šta će nam? Avnaj. Kako zdravlje? Mošla, pa ti ja nikad ne idem doktoru, znaš ti to? No, čujem, ali sam čuo malo da je malo nešto bilo. Šta je bilo? Problema, da su bilo malo loše. Ma nekad. Nekad. Kad je bila korona, valjda je javala primila, on bio u bolnici. Pa to znam, to smo prošli, to je iza nas. Nisam više. Koliko je iza? Da se ne urekne. No, iza nas nisam. Iza... Kako si bio zadnji? To je iza nas, iza ostalo je prošlo. Pa gotov to, nema više. Šta ste bile farmašci. Juče svojima radnicima malo tam rade fasadu. Djeca rade svaki dan pumalo. Aha, nisi još završeno? Nisi. Ali lijepa je. Ma nek radi, sam nek se ne plaća. Pa tako. Pa sada, sve se kupi gotovo. Ruke, sve djeca. A ti njih zoveš radnicima? To su moji radnici, nema šta. Eto, nosi tamo. Dobro si. Eto tako, ćemo. Poći, poniću nož pa da moram samo vaditi. Gdje će odrek, gdje će odrek u noci? Vala bi ja mlade, ali ne smije, ona ova ježi. Bože, sad ću ovaj isto da ne... Kako ono kaže, kaže isto đavo od krsta. Majko draga, rekao ko da će vas neko poistiti. E ovo ćeš sad i nositi tamo zbjelo. Ko ti ovo? To mi je unuka. Maša. Pa bila u SDA, nisi je primila. Za je već znači za... Pa drugu, treću godinu, ali fakulteta medicinska. Da i ovo ponesam. Treba 6 godina. Hoći ovo ponesam? Hoćeš. A ja ću naći viljuškice. Samo tam poredaj. Eto vidiš. O, koju ćemo malo džezu veću? Imaš zlatnu. Ima jednu i zlatnu. Imaš ozbiljno. Boga mi. Mam ja svašta. Hoćemo samo da uotu. Zal ćemo ako bude malo, ima vode. Je li tako? Da, mam ja. Vode ima, hliva ćemo dok teče. Evo ovdje ću vam staviti. Gdje je bre teno? Šta je vreteno? Pa ono, kako se zoveš? Prijelo? Pa ne prznim ja to svakad, ne daju mlade, sve dlake po podu. Aha. To ja sam nekad. Prvo moram ja prostorit sebi, pa da onaj... Da ono je truni. Treba mi velika kaška od kafe. Hoće li neko sitniji da uzme male kaškice? U mene ti je dvojam sve, nemam da tražim puno. Tu, gdje tu je? Ajde, šira malo, ajde. Bujro. I ti si nermi, neka se. Kad vam provrije kafa. Ništa s ti ne skiraj, ustaćemo mi. Znaju oni napoj. Pa ću li ja onda vaditi kolači? Uda je oni iskustva, kod kuću. A Lada se smije pravo. Sad ja trčao smijem tamo. Prohotom. E, ima ljudi iz Bina, ja znam, kad se ga smiju, Milina ga slušaju. Nijek ste došli baš. U mene ima ovamo, prošli ste ona velika kuća, pokud je pravuzena garaža, pravoslavci. Momak neožanjen još, ali on kad se nasmije, bolestan bi čovjek ozdravio kad ga čuje. E, da ste mi došli jučer, bile privare prave. Znate šta su privare? Krađa, jel, šta? Privare što se pravi od pravog masla. Viži Bona, ja mislio svadba, neko koga prebario. Pa mućanice, znaš šta su mućanice? Jo, čuo sam. Kiselo mlijeko. Pa to nema u svakog, tu sam kod nas imao. To ti je. Privara. Privara je od kukuruznog brašna. Dobro. I tu meni snahe donesu da ja prevarim maslo. A maslo ti je 20 maraka. Kantica od 850 grama. Eto, to vidiš. Koji med? Med je 25 kod nas. Kilo. Ma nije ni ono kila. Nije ni ono kila. Kakvi nije ono kila? Mogu oni pričati što hoće. Oni galoni koji, što se Pavla kako...
Sad ja sam naučila rukom, a oni mene sve suju, Bože. Pa suju me sve. Pa i ovo sam rukom kuhala. Pa normalno. A daj, ba, šta me... I ovako moram sam prosu. Patim. Muči nam se sa kiva. Kaže, kritikuju je djeca kad rukama ovo vati. Ma ja, bolam, pusti. I sad se ona pati. Pa gdje bo ona... Lako sam ti ja ošla u Čevabđinu. Ma, reko, gdje rukama? Čekaj. Šta ću u Čevabđinu? Ja sam ti ošla u Čevabđinu i oni meni Čevape. Tamo vamo, dale mi nož, dale mi vilješku, šta ću ja s onim? Ja tamo vamo Čevabi postao. I sad mi gore stid. Ja odijem u Čevabđinu. E, hostela neće sa kibare, hostela će svojim rukama u svoja usta. I ja tako. Sada koga briga. Operem ruke i rukama. Tako. Nije bitno, je bilo Sarajevo, bio bar i u Srebrenici. Tako. Znači, nebitno. U Željezari restoran i odijemo mi na večeru. Evo, ja, pola. Mi je zasijali. Pa radi vas, jučer je tvoje sa svojima vrući bilo. Dijelilo burek i sirnicu. I uvijek ljudi jedu prvo, jedni jedu burek, ostave sirnicu. A jedni sirnicu ostave burek. Jedan uvijek jeo burek, a sirnicu zadnju. Što bila? Uvijek, kada je morao očiniti infrakt, pa će kada je ostav burek. I umro od infrakta. A ovaj drugi jeo pire sa odreskom. I pire je pojel što kaže nožom i vilicom. Povuče da otkine, a ona šnisla sam ovako istanira i dole na patalcu u restoranu. On ustane kad je pošao ovako nogom gazit. Stuši i ode. Tu ti znaš i naložit. Hoćemo ono poklopit, možda će prije provrit. Nemoj Čačka, sam ti stavi dole od ti sitni drva. A sad će ja poklopit, ona će prije. Da će poklopit. Provrit će, ajde, nećemo ići odmah dok ne provrije, dok se ne ruča. Da ćeš vidit kad će ona brzo, kad se ona pokrije. Ajde, pokrije. Mora provrit. E, hajde ti sad ovamo. E, koliko će ti staviti toga? Ne skiraj se ja. Ja ću to ti dobijem. Ti za sebe onda, hajde. Tako je. Idi nam gore, sjedi, dobijem. Hajde tamo. Hajde staranja. Ne može kod njega sveta stolca niko. Sveta stolca, znači. Ovo je ku papi. Čuješ? Tako je. Znači tu najbolje svoje. Kad mu dojde čerka, ona može sjesti. To više da... A sinovi ni jedan. A ja ću da budem što bliži peće, mogu zavljati tamo. Da pogriješ. E, tu. Tako je to. I ona unuka, kad sjede, on više voli žensku djecu. Nema za mene razlike. Ali ne da nikom sjest, samo one, ženske. Znaš kako, vidiš veliko problem. Sinova i meni, ne da nikom. Sabere, kad dođe čerka, zet i unuke, i oni se svi saberu ovdje. Bude po vam i potijesu. Zaposlila nam je se čerka. Eto. Maša. Eto. Prodala ikrave, sve. Ozbiljno. O šta će curce narasle velike i... Šta će joj? Goro nema kud ni hodat, ni ništa. Neki gdje radit. Što? Mlada. Aj neka. Aj. Tu crveno, tako. Ne, bač, u mene pravnukica. 4 godine. Tako je, Sakiba, je li ovo crveno ugasit? Jest. Sve zna. Ja, je li ovo na drugo? Jest. Pogasi. Imamo problem, gdje god dođemo, ova tata brada se ubacuje ovdje, smeta. Ja ne dam ništa drugo, sam tu. I on meni dane to i ode. Slabo hoće nekad gledat. Ne gledam na sport. Gleda sve on, samo kad je navli ja gledam to. Danas prebacim, sam vidim golove. Ako ti treba viljuškica, hej, uzeću. Imamo sok pravljeni. Domaći. Domaći od višnji. Mm-hmm. Ćemo se navali sa kolačima ili ćemo ja. Poslije. Odmah, hoćete li sad? Gdje ti poslije? Sjedi malo, gdje ti malo smir. Pa ja sam čitavo vrijeme ležala, malo nisam zaspala. Znači, možda sam i zaspala, zato sam vesela. Malo ubila oko. Ja. To je san za ljepotu. Jes. A vidi, i ona je se truje. Pa ništa, ej, ništa drugo. Sam malo kulturnije. On ne zna, u te je zabranjen ukući pušti. Sam ne puši. Sam ništa ne, ništa ja, drugo i ne zna. Nemoj, ba, nemoj mi namigivati. To samo spremati i leći. Ne namiguj, ja. Ti nas prvi put, jel ne vidiš? Jeste. Pa znači nisi nas gledao kod njega? Pa gledao sam nema vas, to gledat, ali nisi uživo. Uživo vas prvi put vidim. Ne, ja, ba, mi smo se kao djeca uzeli. Vas dvoje? Maksimalni. Kako ste imali? On se oženio i nigdje ga nije ima. Oženio se mene ostavi ovdje. Briga je njega što... Ode. Što ja znam kod hoda, ode na teferić, ode. Što njima briga što je žena. Ako kad uvijek, rekom, gdje taj moj čovjek sam se udala, jer sam došla svekra i svekru da služi. Čuj, titis!
A sad je ovaj sistem, ja ne znam u koju bi ga, gdje bi ga svrstao. Bio upušćena puno. E, ja kajem, gledaj sad. To je jedva sređeno. Pođe u srednju školu. Jupe nisam ga dobro sredila. Pođe Ad u srednju školu, nađe curu 4 godine. I poslije škole 4 godine. I ože nije. U bližu nije brago, bolam, već tu sam omrzli jedno drugo. I što radi, sam se svađaju. Ja bila 4. razred, on 6. Oje. Kad smo se upoznavali, kao. Nije mi, ni rekao da se upoznao, sam je... Maško je kananine kada mene. Znamo, ide, svaki dan sidimo na cepu. Pa što nisi rekao da ti ime besi ime, bih ja rekla Jovanović da sam. Ja bih rekla Dudić, ja sam sa Kiba. Ja se osramotila u kafani jednoj. Davno, otišla s društvom. Daj, Džini, mi tako jedan najde, kaže, ja sam Jovanović, rekao ja sam. Svi se oni crkoše od smijeha. Kaže, meni jesi ti glupa, pa ti si gore glup od mene. Što mi nisi rekao? Rekao si me Maško. To hoće koji golopti pa se udari. Sad svaka kost boli. Šta je, znači neke sportske povrede, jel sa Kibom? Ma jo, što je, sam je on izderan bio, da, sve to krvavo kad uvoj. Igra lopte, ko bi rekao neki igrač, je vas krvavo. Ne, ne, sad vidim, rame ga boli, jel, ruka. Pa to je sve uboj priješnji, bun. Sad mora boliti, pa nama je 70 svaka ljudi. Svaka promjena vremena mora se... Pa ljudi, preko 70, šta se mi imamo nadat? Ništa drugo. Beso, jesi išao kojem, onom kiropraktičaru, što da ti pruva malo naštimat kosti? Nisam išao nigdje. A što nisi probao? Slabo mi ide. Nehata. A eto malo da ti ga ono... A imam je rana sin fizioterapeut. Sad će mi ide unuk za to, pa će on nas malo. Eto malo vježba na vam. Neka nek vježba. Radi oni kako se kaje, mi džavu. Ide on tamo onaj... U travnik. Trebaš probati. Na fakulteta završio muzičku, svira harmoniku. 4 godine završio srednji. A sestra mu, eto, upisali, ali 16. po redu, gdje će hoda doći na red, od onih lopova prvi. Nema lopova, lopovi su u zatvoru. Ma ja šta su, sve to dicu kupe, ne kupe njiha. Ovo su kriminalice, nisu lopovi. Ja. I kako je prošla? Nije ni prošla. E, pazi, ja su, njoj, kad je tijela, kaj ima njoj, što, ako te staviti hoće gore po 10. mjesta. Da su je makar do 7. prošla bi nešto. A svi je naumuljili, hajde, džaba cupca, prošlo mjesec dana, odala. Pola bi sjednica prošla, trebala za fakultet na prodavanje, trebala. Kula vozila svaki, samo je nalili rezervat. Ti znaš da ne može, oni što su dole prvi, ako ne dobiju dovoljno broj glasova, uzmu tvoje što si gore visoko i daj mi to. Znači, ljudi 60 godina, 65, on hoće u politiku. E, domaćica, hoće li ti provrit, čuje se ovo ja? Neće, još. Neće. Idem reći. Ovaj hvata, ta zalet. Skak će ili kad provrije? Čuće se, čuće. E, pa tu je to. Idem reći gdje ste sad snimali, gdje ste bili? Pa nema, gdje nismo, Majo. Tude jeste u Zenci? Jesmo ba bili u Trešnjevoj glavi kod Rabije. Opet. Rekao... Pa malo, badna na... Pa kuće te ovdje. Kako kuće? Da te ovdje došli. Pa do... Nas, trojica... Nemere izravljeno. Ja, malo, rekao da neće ostaviti karter na put. Jesu. Hajde, rekao. Malo loši put. Yes. Ima jedno 800 metara. Pa to ti je što kaže Fuda pravi svugdje ovdje kada je rekao nemam ni glasa iz ovog sela, neću ništa da vam pomognem. Šta? Pa da je možda napravio, možda bi imao glas, jel? Nije, pa ja, Adna nam je napravio onaj od i, onoga Isaka. Problem je, ne može doći nagu. Sin je nam ni raskrsnicu napravio, nije li bilo ni u čemu dijete. Sam došao da je vidio put kakav je. Ja ću vam kada napraviti, on vas sutra došlo. Domaćice prava. Provre kahva, znači ja trebam da zalijem, gdje ti meni samo, imaš kašku? Ja dala kašku, ima li tu? Jesi, dala kašku. I ruđezvi. Eno kaškica na kašku. Kaže, ljubav bez džezve ne ide. A eno onaj, Džeko reklamira, ona njegova. Pa znači ima ljubavi. Gdje ti sine to prikaži, dobro. Nije u tom pojenta, nego sam htio pitati, imao kod vas, je li bila ljubav bez džezve? Da, ne mogu ovo otvrti. Maš, kakve makaze, nuž. Jesu oni ovo zapakova. Nema, evo ti nužu. Eto ima, možeš tu u tom suđu. Čak ja. Ima nuž. Sad ćemo imati kakav je beso lovac. Stu. Ja, dole su moji upadili u sve. E, u njega je dole u podrumu. Ja, ništa nema, ovdje nema. Jesi našao? Jesam, našao sam. E. Jeste sve tu. Evo ti kaškica. A to mi je kutija odmah. Te. Nije zlatna džezva mala. Živi i zdravi bili, puno godina, ko je donio, ko je poslu, uzdravlju i veselji, ko će pit? Ma ja ću to samo štijedit ponekad. Kako vi volite, jaču ili?
Ja ti, sine, neću, ja ću to sebe rastanjiti kasnije. Evo kolega kutija. U, ja se malo i oprži, a? Eto salavete imaju, eto vamo na kamp. Imam i supervizora, je svidla ovo? Tamam, tamam. Ma ovaj što nadzire... Me čini da ste i vi dobro papučari. Ste vi papučari gori od besi! Beso! Jesi vidio moj bes? A meštini Adan još više haleti i tamo će... Mi Adan nosi džezu na ovi zlatne džezu... Pa ne, napomenu mu da vrije, napomenu mu. Onaj, Boga mi je... Jel ti pustiš ovako malo da se ono... Da kihne, jel? A da ne bude više belaja. Ako kafa ne pokipi, znači da... Ne, voda je čista, nema fleka. Tako. Ne daj Bože, ja ti kahu prosti. Ima fleka, spremala sam... Ko bi ti o ribu ovo sad? Slabo ja ribam to, Boga ti. Uzme malo pribršnje, već je treće, sutra će se opet ložiti. Ajde, Boga, to samo ljeti kad je treba uglancati. Neće baci ključ. Teško će ti ta džezva baci ključ. A? Pa ta je gluha džezva, slovo ona ti ponesi. Kihnula je. Ej majko milosna. Eto vam. Znači, Sakiba, zaključila si ovdje da smo malo veći papučari. Pa je ogromno što letite više nego bez. Tebi je bilo čudo onaj put kad si snimao, jel da? Ma nije čudo, ja uvijek pravim kahu, ba, ja ne glumim to, ba, ja sam malo... Samo se nekom za nešto narugajmo, stignut ću te za hrpu drama... Nisam se narugao. Tamo ima šećer, samo otvoreni do lav. Eno dolo. Dolo, jel? Evo bes. Hajde, neki on nešto ustane. Nije, nego ja ne znam tu tačno gdje, otvorit ću pogrešno. Pa samo. Ja čovjek došao u ugoste... Eto ima obe šećernice, obe. Čekaj sad. Čekaj, Abeso i ti? Pa joj, ovo ćemo, on neće ove šolje, bole, on finđana letom, napravit ću ovako. Prije nego što nastavi, znači... Mi finđane pijemo. Ja, kajmak da se skine. Joj, jeste, naučila Rabija. Ima, je li ostalo išta vodita? Jeste, Rabija naučila kako se pravi kahva. Znači, ide ovako, jel? Ja, površi. Aha, koliko je bilo vode, koliko smo je nalio. E, tako je prije. More po jedna biti, jel? Ma ja računu po jedna. Po jedna i... Znate šta, meni je ovo možda danas četvrta kahva. Pa ja, eto, zato ja neću, ja sam izdjetaj umro. Pa što ti se razgotovalo? Beso je najstariji. Donić on meni onoj vodi, pola besa. Viš kako beso sluša Ado. Vidi je zlati se. Eno voda besa, eto je vruća. A vruće? I vruće ti meni daje. Da se uči, on je hladne da se... Možda toliko puno, možda neko će s mlijekom. Nema. Ja i ne pitam, jel' ne? Ko kaže da nema, ima ako će ti skakati. Nema mlijeka. Evo, hoćeš s mlijekom. Evo, ja ću vidjeti sve u crnu. Ne mora, najpopit ću ovako u crnu. O, ima kajmaka, bolam, meni doni leći jer snaga. Meni ćeš da to nadno... Eto, vidiš da nema vam svima? Kam sad, djevito? Ima, još jedna. Ima još jedna. Ima. To meni nalik, ima pola vodi. Piše, sto godina živi. Dobro je. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.